Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti, ja sam Selma Ljajić. U Srbiju je stiglo još 106.470 Pfizer vakcina, a sledećeg utorka stiže nešto više od 211.000 vakcina istog proizvođača, izjavila je premijerka Ana Brnabić. Nadamo se još jednom kontingentu od pola miliona Sinopharm, ali i vakcina Sputnik V. COVAX je smanjio isporuke, ali verujemo da će doći krajem aprila, početku maja, rekla je premijerka. Dnevni broj novo zaraženih od koronavirusa u Turskoj dostigao je više od 50.000, pa će predsednik Recep Tayyip Erdoğan verovatno narediti pooštravanje restriktivnih mera ove nedelje, izjavio je visoki vladin zvaničnik. Turska se po broju novih slučajeva nalazi na četvrtom mestu na svetu, a rekord je dostigla prošle nedelje kada je registrovano blizu 56.000 novozaraženih, što je za 5 puta više nego u martu, kada je Erdoğan ublažio restriktivne mere u okviru, kako je to nazvao, kontrolisane normalizacije, javlja Reuters. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Škodrić izjavila je danas da će do 5. juna svi penzioneri u Srbiji dobiti pakete vitamina koje je obezbedila država, kao što je ranije najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Škodrić je navela da je isporuka prvih 300.000 paketa sa cinkom i vitaminima C i D3 počela u ponedeljak. U prvih 7 dana aprila Republičke inspekcije lokalnih samouprava izvršile su 24.233 nadzora u 24.911 objekata i izrekli prekršajne naloge u vrednosti od 5.670.000 dinara. Od 1. do 7. aprila inspekcija izvršila nadzor u 12.701 većem ugostiteljskom objektu, ali i nad 375 okupljanja ljudi na organizovanim koncertima na otvorenom i zatvorenom prostoru, kao i 475 okupljanja ljudi na sportskim događajima. Sinoć je sa zalaskom sunca nastupio Mubarek mesec Ramazan. Danas je prvi dan posta koji se završava Ramazanskim bajramom. Ramazan je mesec obaveznog posta za sve punoletne zdrave muslimane koji nisu na putu. Za muslimane Ramazan je mesec u kojem su prvi ajeti Kur'ana objavljeni poslaniku Muhammedu alejhisselamu pre više od 1400 godina. Tokom tog meseca muslimani se odreču jela, pića, cigareta od zore do zalaska sunca. Ramazanski post jedan je od 5 stubova islama zajedno s muslimanskim svedočenjem vere, dnevnim molitvama, zekatom i odlaskom na hadžu Meku. Vernici ove godine Ramazan dočekuju u uslovima pandemije, tako su i verske aktivnosti prilagođene epidemiološkim merama. Verske aktivnosti, namaz, mukabela, predavanja će se obavljati na dnevnim namazima uz obavezu poštovanja svih propisanih mera zaštite, a zbog policijskog sata sabah, jaciju i teravih namaz u džami će obavljati samo imam i mujezin, saopšteno iz Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U Sandžaku danas oblačno vreme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura iznosiće 16 stepeni. U Novom Pazaru oblačno, hladnije vreme uz kišu povremeno. Najviša dnevna temperatura oko 13 stepeni. I za kraj ovih vesti je još jedna zanimljiva priča koju je pripremila koleginica Binasa Malićević. Na pijaci je kao nigde na drugom mestu, tako je utorak bio i ostao pijačni dan u Novom Pazaru. Neko prodaje, drugi kupuju, neki gledaju. Na samom ulazu u mlečnu pijacu prodaje se sir, kajmak, bivoleća metenica, 15 evra za kilogram. Ovčji sir prodajem, kravlji i tako. Ovčji dajem 800, kravlji 500 i tako. I može li da se proda? Pa slab. Slab ova korona, ovo vidi se ovo. Čas i politički čas, nije se radila do juče i to narod izbjegava, slabo ko dolazi. Bo. Već one mušterije što ima stalne, dođu i tako. I šta kažu mušterije? Pa,
Nema para, ne više što nema para, nema narod para. Nema para. Nekako tih para nikada pa nije ni bilo. Nema, ali skupo kad pogledaš 800 dinara ovčiji sir, a niko ništa ne radi, slabo. I šta kažu kupci, šta traže pa, najviše? Kupci, šta treba, kome traži sir, kajmak, metanicu i tako. Je li to polumasni sir, masni? Polumasni, kod mene je polumasni sir. I po kojoj ceni? Po 200 dinara ga ja dajem. A kajmak? A kajmak 10 eura je. A metanica je 15. 15 eura? Jeste. I koliko je to, je li kilogram, 800 grama? Kilogram. Kažite mi šta ste prodali? Šta sam prodala? Malo mladoga sira i malo ovoga, malo dvije flaše suruške i malo mladog sira. Drugo ništa. I pošto je mladi sir? Vala 300. Nema šačuna ni da ga doneseš, ni da ga... Nema ništa. Slabo skroz. Nema narod para. A kako to narod nema para? Uvek se nešto priča, nemamo para. Vala, nema para, ovde se ne vidi da li se ima. Dođu da mogu džabe da kuzme. Gde ste krenuli? Krenuli tu pijete malo. Šta ćete da kupite? Sira malo i tako. Sir je 500 dinara, kravlji, ovči, 800, ne znam, je li to vama možda skupo? Jeste skupo, neće niko da radi, neće niko ništa i tako to. 400 dinara. Je li to skupo? Nije, puno je masni, kako je sad situacija da ne, da su sela prazna, pusta, ovo je džabe. Narod trguje, švercuje, radi, zarađuje kako bi proizvođači i prodavci opstali u ovom teškom vremenu. Plaća se u dinarima i evrima. Šta vam kaže supruga kad krenete na pijacu? Jel daje neke savete? Pazi šta kupuješ, pogledaj li kvalitetno? Ona mi naređuje, ja kupujem. Ona naređuje šta treba, šta je bolje, šta ide po volji. Hoćete kod Amire da kupite metanicu? Evo imam miđo metanicu, bivoljecu, 15 evri kilo. 15 evri, kogo će to para? 1800. Hajde ti da mi bidneš na sefte da podaš. Koliko imaš ti ja? Ja dala ovu jednu. Da kupite kod Amire. Slabo je danas prošla na pijaci. To je mene malo pa meni treba tri komad. Jednu negdje, ali kupite kod Amire ovu jednu, ostala i... Amira ga stavlja, pošto je rekla ona stavlja Amira. No je ime Amira. Amira. Nije, slabo je prošlo. Je li ovo čovjek ili žena? Ovo je žena. Žene, pa dobro. Iz Trnave je. Iz Trnave, znam. Pa ne vidi se, stavila je masku, kapu, šal. Trnava Rogoždjanska. Jeste. Znam Trnava, je. Trnava Rogoždjanska. Koliko treba da platite ovu metenicu? 1000 i... Amira, koliko? 1800. 1800. 1800. Pa dobro, na. Hajde, dedo, da mi bidneš hajilju duke. Hajilji bilo, sretno bilo. Evo, izvolite. Ja tebe 200 dinara. Ja, tako ti nije žao, te žao nekad pita. Nije mi žao, daj Bože. Da Bog da zna. Znači, vi niste stipsta? Jo, kak. Nismo, mi nismo. Ne bolujemo, nije ni žena, samo žena mi sam ila kičmu u Austriji. Kad smo bili, sam ila kičmu. A reci mi, kako se zovete? Fajk Dupljak. Evo, izvolite miđo. U zdravlje da potrošiš. Neću. Popika. E pa hvala, živio. Svaka vam čast. Ajde, da lajma. Nova sreća. Ajde, lajma. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom pregledu vesti. Vidimo se za tačno 2 sata. Do tada prijetno i svako dobro.